Agencija za bezbednost saobraćaja realizuje kampanju pod nazivom Na maturu bez automobila, kojom apeluje na maturante širom Srbije da za odlazak i povratak sa maturskih proslava ne koriste automobile u svojstvu vozača. Na teritoriji Republike Srbije u saobraćaju svake godine život izgubi oko 100 mladih ljudi, a biva povređeno oko 6100 mladih, istakli su na tribini predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja. Ovakav vid komunikacije sa mladima ima efekta, kažu predstavnici agencije. Imamo te povratne informacije da deluje na njih. Čak i nakon nekog izvesnog vremena nas kontaktiraju putem Instagram profila, društvenih mreža i tako dalje, pitaju za neke stvari koje mogu da im pomognu prilikom učešća u saobraćaju. I ono što bih isto želeo da naglasim, da smo u 2023. godini u odnosu na 2022. godinu smanjili broj mladih poginulih u saobraćaju i nezgodama, tako da nam je isto to jedan vetar u leđa da nastavimo dalje da radimo i da nastavimo dalje da držimo ovakve tribine, edukacije, predavanja i da smo uvek u razgovoru sa mladima, da im pričamo kako i na koji način da se ponašaju u saobraćaju. Kroz ovu kampanju mladi se informišu o rizicima nebezbednog ponašanja u saobraćaju i načinima kako ih izbeći, kako bi se uticalo na usvajanje pozitivnih stavova i smanjenje stradanja mladih u saobraćaju, kaže Srdić, koji je dao informacije kroz lični primer. Bio sam u njihovom uzrastu kada sam doživeo saobraćajnu nezgodu i mislio sam da sve znam. Mislio sam da sve mogu i mislio sam da sam najpametniji. Nisam možda slušao savete od drugih jer sam mislio da žele da me na neki način sabotiraju ili tako nešto. Nisam uopšte gledao na to da mi žele dobro. Tako da ću kroz svoju ličnu priču i kroz neke svoje lične stvari koje su mi se desile u životu pokušati da utičem na mlade da se bezbedno ponašaju u saobraćaju. Grad Pirot kroz rad Saveta za bezbednost saobraćaja ulaže u realizaciju preventivnih aktivnosti u cilju unapređenja bezbednosti u gradu, kaže Slobodan Rančić, koordinator Saveta za bezbednost. Shodno zakonu o putevima i drugoj zakonskoj regulativi, grad odvaja ogromna sredstva za redovno održavanje puteva, rekonstrukciju putne mreže, a ovo su dodatna sredstva koje taj sistem treba da unaprede. To su zapravo sredstva od kazni za saobraćajne prekršaje koje se dešavaju na teritoriji grada Pirota i u vezi toga samo bih kratko rekao da je došlo do bitne promene načina finansiranja ovoga sistema. Do prošle godine je to bio direktan prihod budžeta grada, od ove godine su to prihodi Republike Srbije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, gde mi se javljamo na određene javne konkurse i putem programskih aktivnosti dobijamo sredstva. Jedan ogroman procenat tih sredstava zapravo je namenjen preventivi i edukaciji od najmlađih učesnika u saobraćaju, dakle dece predškolskog uzrasta, preko osnovne srednje škole pa do starih osoba, odnosno osoba starijih od 65 godina. Ove godine za zajedničku kampanju Agencije za bezbednost saobraćaja prijavilo se 56 lokalnih samouprava. Očekuje se da na tribinama i u ostalim aktivnostima učestvuje više od 12.000 mladih u Srbiji.